Pozdrav, sada rešavamo jedan veoma jednostavan izraz sa stepenovanjem i korenovanjem. Potrebno je da izračunamo kolika je vrednost ovog izraza, pritom moramo da vodimo računa kako se ovde ovo korenuje i kvadrira za početak. Obratite pažnju na ovaj prvi sabirak, dakle imamo neki koren, pa unutar njega se nešto kvadrira. Dakle, kad imamo nešto se kvadrira unutar korena, mi možemo da kažemo, ajde, ako je to bilo neko a, znači korenujemo a koje se kvadriralo. Kako se to rešava? Pa kvadrat i koren su suprotne operacije, to po znacima navoda može da se pokrati, ali da bismo zadržali kao rešenje pozitivan broj, pošto ne može da se korenuje negativan broj, onda stavljamo da je to apsolutna vrednost od a. Dakle, kad imate ovako koren, pa unutar njega se nešto kvadrira, rešenje je zapravo apsolutna vrednost od toga što je unutar korena što se kvadriralo plus. A kad imamo obrnutu situaciju, imamo koren unutar korena A, a van korena se kvadrira, tu direktno bez ikakvih posledica po znacima navoda koren i kvadrat možete da skratite i dobije se jednostavno dvojka. I ovde imamo minus koren iz 2 na kvadrat, to mogu da izračunam. 2 na kvadrat je 2 puta 2, odnosno 4, to je sada dalje jednako apsolutna vrednost od minus 2 je 2, plus 2 prepišemo, minus koren iz 4 je 2, i to je dalje jednako, 2 plus 2 to je 4, i minus 2, 4 minus 2 to je 2, što znači da zaokružimo kao tačan odgovor, odgovor pod C. To je to što se tiče ovog videa, pozdrav!